Nema salame, ali mogu pogledati. To smo mislili na... Može. Da ne plaćamo da kasno HSO što je išao u Zagreb. Ej, samo EUS ne znam koliko su ti ovdje. Ne može EUS. Onda da se to sločim. Ej, ipak ovaj ti onda za cijelinu ti je dobra. Pošalje utra, ja odradim. Nada ćemo... Tu treba onda Zen, onda treba i EUS, ako je, znači, možda je reset, da bi napriče tako. Ajmo mi sad Ivicu nazva, nek je primio.